Mati Katarina je rođena 1959. godine u Bosni i Hercegovini. Do početka 70-ih je tamo živjela. Kako su sjećanja na te prve dane i na djetinjstvo, Mate? Pa, mislim da je to svakako jedan od najljepših perioda, najbesprižnijih. Kao što treba da budete deči. Do trećeg razreda osnovne škole sam tu išla u školu. Igra, besprižnost, negde u kući, jednostavno okruženost, tom nekom velika, veća porodična zajednica. Tako da je to ostao. Ja i dan danas mislim da mnoge stvari od normalnog odnosa prema životu, prema stvarima, da je to meni iz tog perioda, tog temelja, što Bošli kaže da je najbitnije za čovjekov razvoj, to rano detinjstvo, mislim da je to mnogo bilo bitno i značajno za mene. Jesu li vaši bili vjerujući? Pa to je bilo tradicionalno. Slavila se slava, imali su ti običaj za Božić, sećam se ti božićnih običaja, slama, pijukanje, onda ne znam, neka određena jela, mir boženje i tako, za Vaskrs, jagnje, jaja i tako. Sećam se iz tog vremena, možda sam bila prvi ili drugi razred, da smo mi postili. I onda su mene vodili, negdje smo išli u crkvu na pričešće. Ništa, ja to baš ne znam. Mislim, ja tu slika mi je ostala. Šta, kako, znam da smo mi tu išli, da sam se ja verovatno pričestila. I sećam se, baka je za zadušnice svećice pravila od voska, pa neka ne može da ode na groblje, pa ona hoklica, stoličica. I onda celiva ona one svećice za dušu, glige za dušu, ostoje za dušu, ljubi one svećice, namenjuje, pali. Eto, to su neke slike koje su mi za crkvu ostale vezane, za veru, za religiju iz tog mog detinjstva i perioda. Mislim da je vrlo bitno to rano detinjstvo, to odrastanje. Evo primjer jedan, brat iz moje najuže porodice je u nekom tineđerskom dobu upao u neko loše društvo, počeo da se drogira. 7-8 godina je bio, imao problem veliki sa narkomanijom. Više puta je pokušao da se izvuče iz toga. I on kaže, njemu je izvuko se, hvala Bogu, na kraju sve se to dobro završilo. Ali on kaže, njemu je jedina slika, jedina motivacija iz toga da se izvuče, bile su slike iz ranog detinjstva. Kad se on sjećao porodice, kad je porodica na okupu, kad su svi srećni, radosni, zadovoljni, te neke porodične slave, proslave. I on je imao tu sliku koja mu je bila neki light motiv da se on bori, da on sutra ima porodicu, da svojoj deci priušti tu neku radost i tako. Tako da mislim da je to vrlo bitno. 70. godina odlazite iz rodnog prostora, gdje, zašto tamo i kako su sjećanja za taj period? Pa moj otac je otišao 66. godine, ipak je to onako dosta se tamo bilo siromašno. Jednostavno na strani je uglavnom negdje radio, 66. je otišao u Njemačku. A onda 70. godine poveo nas, decu, naš četvrku, koji smo rođeni tu u Bosni, poveo za Njemačku, eto, za nekim boljim, jednostavnim životom. Mi smo tamo, ja sam od 5. razreda krenula tamo da idem u školu. On je, znači, tu imao tu tradicionalnu tu pobožnost iz kuće, ali nekako je on imao želju, potrebu da nas, decu, da se mi negde imamo negde svoj neki oslonac gdje ćemo se mi družiti, gdje ćemo se sa svojim ljudima sretati, viđati, sastajati. U to svoje vreme postali ti jugoslovenski klubovi, neka komunistička tvorevina, i oko crkve su se ljudi skupljali. I on je krenuo tad zbog nas, dece, da ide redovno u crkvu. Mi smo tad pripadali toj parohi u Düsseldorfu. Otac Prota Čilerđić je bio naš paroh. Onda smo imali tu veronauku kod crkve, što smo redovno na te Svetosavske akademije, te za Vidovdan pripremali. Kad smo bili malo stariji od 15-16 godina, onda smo imali tu folklornu grupu gdje smo mi igrali, družili se, tako da je to vrlo značajno bilo i to je bio taj neki period gdje smo mi onako ozbiljnije, gdje sam ja ozbiljnije nešto i čula i saznala o crkvi, ali tu sam onda opet bila i nekako i to detinjstvo, onda mi smo se opet kao deca potpuno prilagodili tom nemačkom načinu života, razmišljanju, materijalno obrazovanje, škola, mi razmišljali smo i kao Nemci i to je bilo možda i taj moment koji je mene i vuko da dublje razmišljam o smislu života, o cilju života, jer sam valjda imala tu sliku iz detinjstva, tu porodicu, opet sa ovim nemačkim upoređenju, to je nekako bilo suprotstavljeno pomalo jedno drugom i tu sam nekako možda počela dublje da tragam za smislom, ciljem života i to me vjerojatno i navelo posle, dovelo me do te odluke na kraju da se odlučim za manastir.
A prije nego što nam kažete kako ste vi tu odluku donijeli, vi ste tamo se školovali, šta ste završili? Pa od petog razreda gimnaziju sam, znači osnovnu školu gimnaziju. I to je bio moment kad sam trebala da se odlučim šta ću da studiram. Smatrala se, uvijek sam bila kao dobar đak. Očekivala se da ću nešto završiti, ozbiljnije da će se od mene se očekivalo. I tako, ali ja u taj moment kad je bio da se to već odlučujem, dosta sam radoznalog duha, živaknog duha, sve me interesovala, sve me privlačilo, ništa toliko da ja kažem, e to je to, ja mogu cijela sebe da posvetim tome. Uvijek mi je nešto nedostajalo, falilo u nečemu. Bilo je, ako je bio moment da se posvetim karijeri, znači zapostavit ću porodicu. Ako se budem posvetila porodici, ostaće karijera, znači tu se neću ostvariti. I onda mi je tu uvijek neke A u cijeloj toj priči opet je bio taj moment, negde sa 14-15 godina, kad sam ja nekako doživela nekim čudnim okolnostima, malo širim, da ne pričam sada, taj neki moj susret duše moje sa Bogom, kad sam zaista dubinski shvatila, osjetila, doživjela da postoji Bog, kad sam se dubinski uverila da postoji taj zagrobni život, vera, znači jednostavno tu više nije bilo kod mene kolebanja. Živjela sam ja kao ostala, kao moji omladina, tinejdžeri, družili se, veselili se, izlazili, sve to bilo normalno, ali je sam ja s vremena na vreme imala jedno duboko razmišljanje. Tako jednom u 3-4 mjeseca, pa čemu ovo vodi? Kako se ovo završiti? Šta je smisao tvog života? Šta je cilj tvog života? I negde možda tamo već od 16-17. Godine, kao u tim dubokim razmišljanjima, ja sebe nekad kažem, pa čoveče, ti kako razmišljaš, da bi onda najbolje da ideš u manastir. Jer nekako sam razmišljala, ako živim u svijetu kao drugi, ne mogu da stignem da razmišljam šta je ugodno Bogu, pa da ugađam Bogu, da živim Bogu ugodno. A ako živim sad kako mislim da bi trebalo da bude, kako sam ja ponešta pročitala, gledala, pa onda ću biti staromodna, glupa, zaostala, negde ne pripadam ni tamo ni ovam. I onda sam sebi ponekad govorila, ako već tako razmišljaš, najbolje bi bilo da ideš u manastir. A sa druge strane, gde ja takva u manastir, ja volim društvo, muziku i tako druženje. I tako je to negde do 19. do kraja gimnazije, onda je taj moment bio kad se sve to nekako skupilo. A i valjda to moje odrastanje u Bosni, ta jednostavnost života, življenja, a onda mi je to tamo sve izgledalo mnogo, ponekad sam se osjećala kao čovjek u nekoj džungli, da vidim mnogo puteva ima, a prosto ne znam kojim bi išla, kojim ću ja biti najsrećenija, najzadovoljnija, gdje ću ja sebe nekako naći. I kažem, jednostavno nije mogla ništa da mene potpunosti ispuni, ali mislim da je to negdje Boži prst i Boži taj priziv i poziv. Jer u tom jednom ovom dubokom razmišljenju pomalo sam se počela moliti Bogu iskreno. Iskreno sa par neke moje rečenice. Bože, nauči me, uputi me. Pokaži mi šta je za mene. Gdje ću ja biti srećena? Gdje ću biti zadovoljna? Gdje ću ja biti ispunjena, ostvarena? I mislim da to je, što ja kažem, moje posljednje veliko razmišljenje bio je moment. Kad sam sebi rekla jedno večer, pa dobro, ako tako razmišljaš, najbolje ideš u manastir. I onda samo moment je bio, pa dobro, ako tako razmišljaš, šta čekaš? Pakuj se i ajde. Tako da sam ja sutra dan otišla, podigla neki moj novac, uzela kartu za manastir i krenula. Kako su roditelji saznali za tu vašu odluku? Pa nisam im rekla. Znala sam, ako im budem rekla, da neće da prihvate, da će me pokolebati, reći, ma nisi ti za to, ne možeš ti to, bo kakvi, nije to za tebe. I da će me pokolebati. I onda sam ja razmislila, ne bolje da im ništa ne kažem, nego prema što sam ja otišla sutradan da uzim tu kartu, ja sam uveče sela napisala njima naširoko, nadugačko, šta sam odlučila, zbog čega i kako. I taj dan kad sam pošla, taj dan smo imali i fizičko sport, i košarko posle, tako da cijel dan sam bila odsutna, onda sam taj dan iskoristila da krenem. Ja sam njima ostavila pismo u sanduču poštarskom. Oni su taj isti dan otišli kod vladike Lavrentija, kod sveštenika naša, pa kod vladike Lavrentija. Oni čitu pismo, pa kaže, dobro, ako ona tako misli i razmišlja, nemojte vi da brinete. Imaćete molitvenika pred Bogom, pa to je priziv Boži, pa poziv. Ma kakvi, pa budite srećni. Nije to njih zadovoljilo, ali dobro. Morali su da se pomire s time. Kako ste znali kud uopšte da idete? Pa mi smo negde 74. godine, ja sam tek osmi razred bila završila, mi smo dolazili tad u Bosnu, naravno, sada godišnji odbor, i onda smo tad pošli u Srbiju, moj rođak je služio vojsku, da njega obiđemo. Onda je otac želeo još neke manastire, te ne znam, Žiča, Drača, Ravanica. Tako smo mi tad posetili par tih manastira i tad su meni igumanija u tom mom kamencu, naš crkvenjak je poslao neki tamo jedan kamenac.
tad izašla moda, počelo te godine da se nose neke, nisu više mini suknje, nego bile u Nemačkoj sa tedeć nosile neke midi suknje. Ja sam tako ono dugu suknju za manastir dužu obukla. I sad igumane, valjde misli se me nešto posebno pobožna. I ona kao da ti ostaneš u manastiru, da budeš monahinja, da se moliš. Ja mislim, ajde, ostavi me na miru. Rekao, ne, moram, ja idem u školu, ne mogu ja i tako. Naravno, ali posle negde ostalo, kad sam vremenom kasnije razmišljala, u manastiru monaštvu, meni je ostao da kažem, već neka odluka, ako se neka budemo odlučili da ide u manastir, ići ću u taj kamenac. Tad sam ja razmišljala, ono nemačka neka logika, njima je najpotrebnije tu. Ja nisam tad shvatala da u suštini manastir meni treba, meni da pomogne, a ne da sam ja neko ko će manastiru pomagati. Ali eto, tad sam već nekako znala i onda kad sam se odlučila, nisam imala dilemu, već sam krenula u taj kamenac. To vaše razmišljanje da pomognete manastiru, otkud to kao ideja? Pa to je ta nemačka logika. Mi smo tada i već je 70. godina, tad sam već između ostalog što sam sve razmišljala, bio pomoćnik za razvoj, gde se negde završiš nešto, pa ideš negde u Afriku, u zemlje trećeg sveta, da, kao pomoćnik za razvoj. Tako da tad je to već bilo, mene tad je privlačila psihologija, socijalni radnik. Puno tog mene, recimo, između ostalog što me privlačilo, bila je psihologija da studiram. Psihologija, nauka o duši. Rekao, pa kako ću ja sad to da učim neku nauku o duši kada oni ne veruju u dušu. Tako da je posla, eto, hvala Bogu, mislim da sam izabrala najbolji način da izučavam psihologiju. I opet je to milost Božja, moram reći. I moram reći da svojim ličnim primjerom pokazujete milosrđe koje hrišćani treba da nose i pokazuju. To je ovako, bar ono koliko sam vas ja upoznala. Dobro, eto, možda, kažem, možda iz tog nekog perioda, tog odrastanja u Nemačkoj, tad je to bila nekako stavljena je poenta, bila na taj pomoć drugima. Znate kako evangelisti i tako, oni imaju te humanitarni, karitativni poslovi. Tako da, verovatno, iz toga mi je negde i ostalo to malo. Pa, otko znam, Bog sveti zna kako se to sve dalje razvijalo na Kalemelu. Po dolasku u Kamenac, šta se tu dešava? Kakva su sjećanja na te prve dane u manastiru? Pa, jedna totalna radost, bezbrižnost, onako, jednostavno. Nisam ja tada mnogo ni shvatala, ni razumela. Meni je jednostavno nekako bilo, ja sam toliko jednu radost, jednostavno, meni ništa nije bilo teško od tog posla, od rada. Bila je jedna stvar koja mi je u životu bila teška, koja mi je ostala teška do dana današnjega. To je bilo buđenje i ustajanje. Ujutru neki sam tip, valjda, koji uveče mnogo živi i aktivniji nego ujutru. Tako da je to bilo malo prilično teško, ali to je bio moment dok se razbudiš, ustaneš, nekako se nateraš, ali posle sve jednostavno se zaboravi i tako. Tako da, šta znam, mnogo toga ja nisam shvatala ni dubinu monaškog života, ni suštinu, ni tog odricanja od svoje volje, ničeg je to, meni je to spolja nekako ukupno, sve me to zadovoljavalo, ispunjavalo u toj nekoj moje mladosti i tako, tako da je to mene sve tih prvih godina potpuno mi je bilo sve potaman, što bi se reklo. Bilo je malo, do duše moram reći, nije. Vremenom je to krenulo posle nekih 5-6 godina. Sa taj moj nemački način vaspitanja, pošto sam navikala da sve logički, mora imati sve logiku, da se sve kritički, prema svemu se kritički stav zauzima, jer mi u školi nismo tamo nešto učili na pamet. Učili smo da kritički razmišljamo, da zauzimamo kritički stav. I onda sad u manastiru poslušanje, odricanje od svoje volje, poslušanje. To se meni teško jedno sa drugim slagalo. Tako da je meni često bilo, pa dobro, ali to nema logike. Ma dobro, kaže, mati, ko te pita za logiku? Ponekad je to bilo ta borba sa samom sobom, dok nisam vremenom shvatila tajnu poslušanja, tajnu odricanja od svoje volje. Ali bilo je taj moment, nekad je to umalo da bude teško i tako, ali prevazilaze. Sad iz ove perspektive 42 godine, činim se, monaškog... 43 godine monaškog služenja. Šta je to što bi vaš savjet bio ljudima koji kreću? Kako izdržati poslušanja i te prve godine kada je možda najteže? Pa možda je najbitnije shvatiti suštinu, tajnu. Znači, toliko je jednostavno odreći se svoje volje. Najveća prepreka između nas i Boga je naša volja, naše želje, naši prohtevi. A ako čovjek negde dubinski stane i razmisli jednostavno šta Bog hoće od mene, šta je volja Božja.
da se trudi da živi po zakonu Božje, po volji Božje. Pa znači, ako je ta moja volja, da se čovjek nekako isprazni sam od sebe, kaže Ava Dorati, odrekni se svoje volje, na kraju će ti biti kao da je sve po tvojoj volji. U suštini to tako sad deluje jednostavno rečeno. Nije jednostavno. Ali moment bude kad čovjek dokuči tu tajnu i kad uđe u to, onda mu stvarno postane sve jednostavno i stvarno bude sve kao da je po njegovoj volji. E sad, danas je čovjek pun sebe, pun svojih nekih želja, zamisli, prohteva, pa je teško to sigurno. Ali se može? Može se. Recite mi, u tih prvih godina, kako se odvija taj jedan monaški život mladog čovjeka? Šta je to što vi radite? Šta vam je bilo najizazovnije? Šta je izazivalo, vi rekli ste, radosna ste osoba vedrog duha. Šta je izazivalo radost? Šta je izazivalo zabunu? Evo sad kad se sjetite i ne znam da nam kažete dokad ste bili u Kamencu. Pa ja sam 12 godina do 90. godine sam bila u Kamencu, a onda jednostavno negdje sam posle kroz čitanju te duhovne literature nekako shvatila da tu sa nekim stvarima ne mogu da se pomirim, htjela sam nekako više da napredujem. Smatrala sam da smo tu suviše usred sređene na to, nekako održavanje tog svakodnevnog života, narodi, gosti, ta neka poljoprivredna njiva. Nismo stizali dovoljno da se posvetimo ni bogosluženju, ni nekom unutarnjem nadgradnji, izgradnji, nekoj čitanju, jednostavno razmišljanju i tako. Tako da je to meni malo smetalo, tad mi je to počelo vremenom sve više biti teško. Tako da sam se tad osmirila kao duhovnika, duhovno rukovođenje, negde ulaženje dublje u tajne tog duhovnog unutarnjeg života. Tako, moja igumanija je malo drugačija. Ja vas pitana, navikla, te starije generacije su tako navikle da slušaju, da rade, da ne razmišljaju mnogo, da ne ulaze mnogo. Ja, ona nije umela da meni objasni neke stvari, da mi raščlani, a onda to mene nije moglo zadovoljiti. Ja sam tražila malo dublje da uđem u sve to. Tako da sam ja smatrala da je bolje da ja krenem da odem dalje. Tako da sam tad se odlučila da idem. Pa znate kako, svi manastiri u to vreme kad sam ja došla, uglavnom su manastiri svi bili, tog da ne kažem, bavili se poljoprivredom, uglavnom su bili, imali taj neki način života, imali su životinje u manastiru, bašte, livade, njive, što ja znam, mi smo nešto, ne toliko manje, smo imali, tek se razvio manastir u tom pravcu. I meni to nije bilo, meni to stvarno nije teško, došla sam iz grada, nije mi teško padalo, sve to meni, onako sve, budem fizički umorala, sve mi je to onako lepo bilo, ali na kraju, to kažem, nije me u potpunosti zadovoljilo. Tako ima posle 90. godina kad su manastiri, kad je ova druga generacija monaštva počela da dolazi, tad su manastiri počeli da se bave raznim rukodeljima, izradom ikona, ručnih radova, šivenja, tako da su drugačije počeli da ispunjuju taj svoj dan pored bogosluženja, pored svog nekog ličnog pravila. Tako da je sve zavisi, mislim, šta ispunjavamo, šta radost stvara u suštini, carstvo nebesko unutra u vama. I to je često puta mi mislimo da to je nešto spolja. To spolja može čovjeka malo onako da zadovolji, da trenutno mu stvori neku radost, ali ako mi unutra u sebi ne nađemo tu radost, tu ispunjenost, osmišljenost, bit će samo, što bi rekli, mlaćene prazne slame. Biće jednostavno, nikad nećemo biti srećni i zadovoljni, uvijek će nam nešto nedostajati, faliti, tako da mislim da je to mnogo bitno. Tih godina, čini mi se, nije baš ni bilo lako biti monah. Kako je taj spoljni svijet gledao i na vas kao mladu monahinju, na kraju kad ste stupili u kontakt ponovo sa roditeljima, kako su oni reagovali? Kako je tih krajem 70. i 80. godina bilo biti monah na ovim našim prostorima? Pa bilo je neobično. Znači, kao prvo, moglo je maltene na prste da se nabroji koliko ima podmlatka. Bile su starije monahinje. Ja sam došla uz te starije monahinje, prilagodila sam se, prihvatila sam to. Bili smo onako malo, znate kako nas vide, koliko imaš godina, što te natralo da odiš u manastir. I onda je to bilo ponekad, ja sam imala volje da objašnjavam. Ponekad rečem, nisam imala čega da živim. Mislim, maltene onako više mi je bilo ponekad preko glave. Znate, ta slika i danas vlada, ko što je nekad vladala. Obično ljudi misle, neko se razočarao pa je zato otišao u manastir. Tako da je bilo, šta znam, negde kad čovjek ima, kad zna zašto je to i kad ima tu duboku veru
u Boga, kad ima tu duboku svest da se trudi, da se približi Bogu, to svoje stajanje, to traženje Boga, jednostavno to spolja onda i ne posmatra mnogo kako drugi misle. Ali je bilo tih susreta jako neobičnih, mislim, smešnije onako, bilo je tu i provokativnih, bilo je tu onako raznih, da ne kažem i napada i svašta. Moji roditelji, moj otac kad sam ja došla u manastir, oni su posle par nedelja došli, otac je rekao, dobro, ti si punoletna, ja sam ti rekao, kad budeš punoletna, da možda biraš, da radiš šta hoćeš, moja roditeljska želja bi bila da se vratiš kući, da završeš fakultet, da staneš na noge, to je 4-5-6 godina, tebi ništa neće pobeći, ti možeš tad doći u manastir, ali s druge strane ti si opet punoletan čovjek, možeš sama da odlučiš. Ti kako hoćeš. Ja sam rekao, ne, ja sam izabrala, ja sam odlučila, nemam što, ne dvomim se. I hvala Bogu, nisam se nikad dvomila. Bilo je to 2-3 godine te preodlaska u manastiru, to dvomljenja, a u manastiru nisam. I oni su posle dolazili redovno iz Nemačke, onako barem jednom godišnje, viđali smo se. I tako budu oni par dana. Posle par godina su zvali u Nemačkoj, Düsseldorfu, moja parohija, zvali su da dođem, želeli su ljudi tamo i da me vide i tako. I onda smo mi otišli posle nekih 4-5 godina, s igumanijom smo mi tamo bili za neku svetosavsku proslavu. I bilo je to onako malo, ja znam, kod mojih kući posle par dana ja gledam, preko zar sam ja tako živjela, kako ovo ljudi žive. Znate, prebaci se čovjek u potpuno neku drugu dimenziju, počne da živi, shvati da mu je to i... Jeste li imali dugo iskušenički staž ili to tad nije bio slučaj? Kasle za monašeni? Pa nisam imala dugo iskušenički staž, premda je moja igumanija bila 11 godina iskušenica. Ona je 39. godine otišla u manastir, pa se to zaratilo. Vladika Nikolaj je primio Ljubostinju, pa je poslana sa mati Sarom otišla u ćelije 46. godine, pa onda nisu mogli da bude monašenje, pošto se nisu imali gde da uslove da prime ni vladiku ni goste. Pa čak do 50. godine, do 50-51. godine, tako da ona baš dugo bila iskušenica. A sticajem okolnosti, oni su tad imali tu jednu iskušenicu koja je dugo bila pre mene iskušenica, nisu je monašili, kao bila je malo labilna i tako nešto. A ja sam došla 78. godine u aprilu i igumanija je, taj konak je rađen, obnavljan u kamencu i trebalo je 79. godine da bude osvećenje tog konaka. I igumanija pomene da bi mene monašila. Ja sam zbog tog došla, ja to čekam, ja sam radosna bila. Ona je vidjela tu neku moju potpunu predanost, odlučnost i ona je tad rešila da mene faktički posle godinu i 4 meseca monaši. Ja sam se tad zamonašila, ja u suštini, moram reći, ja tad nisam shvatala ni suštinu tih monaških zaveta, ni suštinu tog odricanja od svoje volje, ništa. Ali ja sam jednostavno imala tu odlučnost, ja želim da pripadam Bogu, da ugađam Bogu, da služim Bogu, bližnjima koliko mogu. Ja sam tu imala potpuno, bez ikakve dileme i to je ona nekako videla, osjetila, tako da sam se ja tad zamonašila posle, znači, godine 4 meseca. Ja sam tek vremena, posle par godina, počela polako da shvatam suštinu monaškog života, suštinu ti naših monaških zaveta. I tako počela sam polako da kažem, da tragam, da dublje ulazim u sve to. Kroz čitanje malo, u to vreme nije ni bilo neke duhovne literature. Šta je u suštini tada ozbiljno literature, bila je Lestvica i Nevidljiva borba. I to je u manastiru bilo, ja to nisam čitala, ja sam čitala Lazara Milina, tako neke stvari. Ajde, Žitija svetih malo. I to je meni bilo, ja sam par put uzela, to je meni bilo malo nekako, duboko mi je bilo, nije mi interesantno bilo. I sećam se sadašnji vladika Andrej Čilrđić, pošto je sin mog parohijskog sveštenika bio, on je došao kod nas u goste i on kaže, jao, imate Lestvicu, imate Nevidljivu borbu, mogu li ja to da ponesem, da iskopiram? Ja rekao, Bože, vidi ti njega, šta je, da je to toliko interesantno, ja nisam čitala, ono će da nosi da kopira. I on je to poneo da iskopira, vratio on nama tad to. Ja odmah krećem, 81. drugo, ja krećem da čitam Lestvicu, Nevidljivu borbu. I tad kreće, naravno, sad to neko moje unutarnje traganje, otvaranje, ulaženje malo dublje u smisao duhovnog života. I tako da formiranje, onda tad kreće to nezadovoljstvo da mi tu ne živimo kao monaški. Nisam ja imala dovoljno smirenja. Mogla sam ja i tu sigurno u tom kamencu da se spasem i da se spasavam, ali nisam ja imala dovoljno smirenja. A moja igumanija je bila jednostavna i nije mogla da nađe način da mene smirava, da me prizemi. I odlazite nakon 12 godina gdje?
Pa, vladika Stefan, ja se njemu tad obratila, rekla sam tu da nisam zadovoljna sa nekim stvarima. I on mene tad premestio u manastir Gradac, Gradac se obnavljao, treba je tek da se, da zaživi kao manastir. To je bila ova mati Marija Engleskinja. On kaže, idi ti tamo, ona je intelektualka, vi ćete tu da se razumete. Eto i ona govori strane jezike, tu će biti narode, turiste, idi ti tamo i tako. Tako da sam ja otišla tamo, po njegovom blagoslovu 90. godine. Ali to nije baš bilo to kako je on mislio, niti je to bilo to što sam ja tražila. Tako da, eto, tako tu sam ostala ne baš predugo. Jer tu je bila ta mati Marija, bio je otac Julijan, tu su onako dva različita sveta. Ja sam, onda je došla je mati Makarija, ja sam se našla između tri različita sveta pravca. Preko Bože, blagi, šta je ovo? Kud dalje, šta dalje? I tako, možda ono koje što smo malo pre isto pominjali, monaštvo, ja se nikad nisam razočarala u monaštvo, monaški priziv, poziv, to je za mene bilo i ostalo nešto najuzvišenije, osmišljenije, ali dobro, ljude, okruženje, tu jednostavno nisam uspjela da uspostavim svaki put kontakt, da nađem sebe, da kažem to je to,